61. Dragačevski sabor trubača u Guči počeo je danas i trajeće do nedelje 7. avgusta. Naš Branko Lukić je na licu mesta. Branko, da li je sve spremno i ko su domaćini ovogodišnje manifestacije? Tako je, ja se večeras nalazim u Guči, mogu slobodno da kažem u svetskoj prestonici kulture, a dokaz za to jeste i zvuk ovog limenog instrumenta koji se bukvalno čuje iz svakog ćoška ovog dragačevskog gradića. Ovogodišnji domaćin sabora trubača u Guči jeste proslavljeni košarkaš čačanskog borca, ali i jugoslovenske košarke Radmilo Mišović, iako nikada nije igrao za jugoslovensku reprezentaciju. Kako posle dve godine korone i nešto slabijeg sabora, organizatori ove godine očekuju oko 100.000 ljudi ovde u Guči, a dokaz za to jesu i ovi ljudi koji šetaju oko mene kako polako noć pada, temperatura se snižava, tako i posetioci dolaze u Guču. A sa mnom je večeras i orkestar Uroša i Ognjena Vasiljevića iz Požege. Ognjene, šta za tebe i za tvoj orkestar kao mlade trubače znači Guča? Pa sigurno Guča je za sve nas trubače život. Mi već ovde tri godine dolazimo i naravno ovo je tek preduvertira pred naš san, pred veliku binu. Vi se večeras takmičite u takmičenju omladinskih orkestara. Kakve su vam šanse? Pa sigurno da svi ovde imamo neke šanse, pa ćemo vidjeti na proglašenju. Ovo je, da kažemo, uvod za ono što vas, sve vas čeka za koju godinu na velikoj pozornici. Tako je, baš tako. Momci, da li možemo čujemo nešto jako, ali ne mnogo skupo? Čara i kablara iz Guče, iz Srbije. U zvuke saborske himne, stare narodne pesme sa Ovčara i Kablara i podizanjem saborske zastave počeo je ovogodišnji 61. po redu Dragačevski sabor trubača u Guči. Dajem jednu zakletvu da pomogne da ovo ostane zaista u jednom dugom, dugom vremenu, jer ovaj sabor to i zaslužuje. I ujedno ostaje mi samo da ga proglasim kao otvorenim. Nek nam je sa srećom otvaranje ovog 61. sabora. Meni je pripala velika čast da budem muzički urednik na ovom saboru, ali pre svega obaveza prema svima vama i svima onima koji su godinama krčili put da se sabor nađe na najsjajnije mesto na mapi svih naših i svjetskih festivala. A glavni događaj sabora odigraće se u nedelju, kada će svoje umeće ukrstiti najbolji trubači i orkestri Srbije. Nije mala stvar doći pojaviti se među 16 finalista, tako da velika je konkurencija, svi su se, da kažem, orkestri dobro spremili. Sanje svakog trubača da postane u Guči majstor trube. Oktobra davne 1961. godine u Guči se okupilo 4000 saboraša, mahom iz okolnih sela i gradova. A šest decenija kasnije truba u ovu najpoznatiju Dragačevsku varošicu dovodi na desetine hiljada posetilaca sa svih strana sveta. Došli smo iz Italije, festival trube i dalje ne možemo da verujemo da smo ovde. Planiramo svake godine, ako Bog da, tu imamo drugare iz Guče, naše Dragačevce. Sviđaju mi se ljudi, hrana, muzika, ovde je sve fantastično. U ova tri dana zvuci trube zaparaće tišinu Dragačevskih proplanaka i dolina, a nakon toga saborska atmosfera seli se u drugi kraj zapadne Srbije. U Pranjane, gde već četvrtu godinu za redom suvoborskim selima gospodari violina, sa razlogom nazvana kraljicom instrumenata.